Današnji dan je obeležen pre 23 godine, početak bitke na Košarama, i sa ovim skupom smo se potrudili da se setimo naše poginule braće, i to će nam biti zalog za sve dane života i vjekove vjekova. Nama posebno zadovoljstvo pričinja što braća došla ispred kluba MK Mladenovac da nam upriliče skup i da s njima obavimo to što smo zamislili. Vi ste podržali, preneli ste i onaj mural u Kruševcu, tako? Da, da. Prošle godine. Šta za vaš klub znači i kako ste se odlučili zapravo dati podršku Herojima sa Košara? Drugim rečima, moram krenuti od početka. Sveštenik Vlada iz sela Rabrovca kod Mladenovca nas je došao i pitao nas je da li podržavamo da se uradi mural za braće, za braću sa Košara. Da se braća ne zaborave, koja su dale svoje živote da bi mi živjeli sada u miru. To ne sme da se zaboravi nikako. Mada se pokušavalo sa drugih strana, on je drugim rečima, ne kažem samovoljno, ali da, mogu reći samovoljno, je dao od sebe, imao je probleme i u tom selu gde je kao sveštenik služi i od porodice. A ne bih sad dalje da ulazim u dalju i u dublju priču, ali hoću reći da smo mi MC Srbi. MC Srbi dali podršku i veoma sam zahvalan što je uradio taj Duborez i zahvalan sam braći sa Košara koji su se mnogo trudili oko ovoga da se ti momci, mladi koji su dali svoje živote ne zaborave. I to mora da ide sa kolena na koleno. Ne možemo našu istoriju da zaboravljamo nikako. Moj brat Spale Spasić, on je dole 5 meseci bio, nismo znali da li je živ ili mrtav. Šta za vas znači ovo što ste dobili u znak zahvalnosti, ambleme? Ovo je za mene čast, jedna velika čast. Iako nisam bio dole sa borcima koji su se borili, ne znam šta reći, nisam prisustvovao, ali za mene ovo velika čast i ponos i dika. 23. ćemo opet se pojaviti u što većem broju u Kruševcu. Svake godine će biti 23. septembar obeležje. Tako da se braća od nas, MC Srba, neće zaboraviti. To vam sad dajem reč i stojim iza toga. Nema što da kažem, kuću, mi to dobro znamo, ali dajemo podršku Rusiji, MC Srbi, da imaju i ti noćni vukovi pred, da nemaju više predrasude prema nama, da znaju da smo mi uz njih. Eto. Znači, hirurgu treba da se poruči noćnim vukovima koji je glavni, koji dolazi u Srbiju, da smo mi podrži, da smo uz njih i da nas i oni malo podrže, a ne da nas obmanjuju i da nas gledaju sa strane. Ne moram ja da govorim, ali ono što jeste, mi smo uz braću Ruse i oni su uvek bili uz nas. Lepo je rekao Sveti Petar Cetinski, ko protiv Rusa proklet bio za vjekove. Nema druge. Pa nema druge budućnosti. Dobro, braće, ono da se zahvalim u ime i braće i junaka što su ovde upisani. Da nam uvek budete braća Hristova. Hvala na svakoj podršci. I sad ste i u stroju naše. Do godine u Prizrenu s nama. Ako bude dao Bog. Da mi bude. Sad ću polako ići u drugo. Evo, Spale će im pomoći da podeli ove ambleme. To je rekao Kukunu Đurković da uruči. Tako da, skromni poklon za bratstvo. A to ćete negde staviti gde mislite na vaše ambleme. Nama će biti drago i ponos da nosimo. Amin. Na zdravlje, u večnost i svaki blagodat. Amin. Amin. Na zdravlje i
Lepo večer. Amin. Zdravlje. Na zdravlje. I dugo večer. Amin. Na koga? Vraću na zdravlje. I dugo večer. Amin. Ne tu ovdje. To mi ste gore baš. Da ne dovidimo nikoga. Ko je bio onda bi kao vas. Vale, imamo za malo peđicu za naše koje nisu koji su trenutku, koji su preko. Na zdravlje. Na zdravlje. Na zdravlje. Ovo je ovoga. Zdravlje. Igor. Ako neko zna neko ko nije ovdje, a bio je u Kruševcu, da uzme umjesto njega. Imam ja jednu klopu, nije bio. Uzmi. Dobro ćete nam onda došli još. Htio bih reći jednu veliku poruku za braću Ruse, da su MC Srbi i braća sa Košara uz njih. To je velika poruka za brata velikog i najvećeg prijatelja našoj Srbiji. Ovo je poruka lično za Putina, da smo uz njega. Toliko. Živela Rusija! Živela! Živela Srbija! Živela! Živela Srbija! Živela! Srbija! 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 Srbin! Za Srbija! Više tu mirio, a ti ja ga to žalio.